domaćih i regionalnih vinarija, kao i brojne ugledne evropske kuće. Većina vinarija je predstavila prošlogodišnju berbu, mlada, sveža i nova vina koje su mirisima oplemenila salu. Sudeći po bogatoj mineralnosti, aromama i raznovrsnoj ponudi, može se zaključiti da je 2018. bila izuzetna godina za vina. Prve godine u Crown Plazi, kako ste zadovoljni sa ambijentom? Jo, kao i svake godine, prezadovoljni i baš je lepo osveženje napuda da promene ovaj prostor. Definitivno je bilo potrebno zbog broja izlagača i ljudi koje se godine sve više posećuju, tako da divno, stvarno, svaka čast. Mi volimo da uživamo u vašim vinima, posebno zato što to je jedna jako lepa organska priča. Ove godine ste nam nešto posebno izdvojili, šta je u fokusu? Roze, definitivno i pokrenuo se lepo i u prodaji, tako da se malo više bavimo rozeom, za razliku od ranijih godina gde smo se više bavili belim vinima i crvenim. I evo napokon približavamo kraju etiketu za penušavac, tako da se nadamo da će uskoro izaći na tržište. Definitivno što su vina autohtona, kao što su Maraština i Pošip, i onda im je to interesantno. Tako da prvo pitanje je otkud to, kao za Maraštinu na primer. Maraština im je baš interesantna, tako da eto, najčešće pričamo o toj autohtonoj priči. Dobro, možemo da se očekujemo na nekim drugim festivalima u narednom periodu, eto sad je to proleće, vreme brojnih festivala i manifestacija, gde ćete se kretati u toku leta? Još uvek nismo napravili organizaciju, ali bit ćemo prisutni. U posljednje vreme jača svest o očuvanju životne sredine, što je primetno i u segmentu vinarstva. Čuveni Wine Spectator sproveo je statističko istraživanje koje ide u korist organskim vinima, koje su dobila najviše bodova na ocenjivanju. U Francuskoj, Engleskoj i Italiji povećala se potražnja organskih vina preko 15%, a čini se da taj talas polako stiže i kod nas. Vinarija Jokić nam preporučuje Maraštinu, lokalnu sortu koja najbolje oslikava podneblje.